zato što rodim nešto mali. A ja ću se moliti ako možete da uđete u salu i da počnemo ovaj zvanični deo. Neću reći o manifestaciji, nego druženje. Želim da vas večeras pozdravim u ime mladih iz Doma Jovan Ivanović Zmaj, organizacije Balkan Community de Širi Fund i Udruženje građana susreta. Udruženje građana susreta okuplja stručnjake iz oblasti humanističkih nauka, uglavnom angažovanih na području mentalnog zdravlja i različitih psihoterapijskih pristupa. Jedan od ciljeva je integracija psihoterapije i umetnosti, pa su naši saradnici i umetnici kao i volonteri. Stručni timovi naše organizacije su osnivanje bili autori i nosioci projekata psihosocijalne pomoći namenjene ugroženim grupama, a posebno deci i mladima. Realizovani su kratkoročni i dugoročni projekti i pomenuo bih samo neke, pogotovo za decu i mlada lišene roditeljskog staranja i porodice izbeglica u saradnji sa Save the Children UK i Međunarodnom federacijom Crvenog krsta. Ostvareni projekat u okviru inicijative prekrivenog siromaštva Srbije u saradnju sa Catholic Relief Services, kao distribucija humanitarne pomoći ugrožene deci u saradnju sa lokalnom organizacijom Jana. Pored toga su realizovani programi Pas u životu deteta u saradnju sa Orkom. Ja pozdravljam Orku koja je večeras ovde. Zatim projekat u saradnju sa Domom omladine koji je bio namenjen mladima koji upisuju umetničke akademije i kako da savladaju svoj stres. Naš tim je takođe učestvovao na nekoliko konferencija gde predstavljamo naš rad i činimo ga međunarodno prepoznatim, na primjer u IGAL-u na Međunarodnoj psihoterapijskoj konferenciji kao i na Svetskom kongresu psihoterapije u Beču ove godine. U tom smislu imamo plan da se sledeće godine pojavimo u Istanbulu na sličnoj konferenciji. Tokom prošle godine sarađivali smo sa Alison Singer, psihoterapeutom iz Velike Britanije i organizovali smo radionice koje su bile namenjene profesionalcima koji rade sa društvenim grupama, a ovo takođe pomogla organizacija JAN. Susret je član mreže Hidden Poverty Initiative, kao i mreže European Play Association, žao mi što na engleskom sve leti prosto takve situacije. Kroz ovu saradnju, pored mreže, imamo dobre odnose sa nekim prijateljima iz drugih organizacija, ja moram da ih pomenem, to je HIDDA, oni su takođe ovde, International Aid Network, Dom omladine, REX, evo je ovom prilikom vidite, organizacija Veliki Mani iz Pančeva. Naši članovi su uključeni u rad raznih asocijacija, neću sad nabrajati i zamarati vas, a svakako još jednom pominjem i ovo. Od 1. septembra Udruženje građana susret je počelo sprovođenje projekta Ponovo zajedno, ovo zbog čega smo sada večeras ovdje, uz podršku Balkan Community Initiative Fund. Projekat Ponovo zajedno predstavlja program alternativne edukacije kroz kreativne zanatske radionice, to ste mogli da vidite, znači dizajn i radionice friziranja. Namenjene su mladima koji žive u domu Jovan Jovanović Zmaj i mladici, projekta je prevazilaženje razvojnih teškoća, obezbeđivanje istinske socijalne integracije mladih lišenih roditeljskog staranja, da sad ne pričam dalje iz projekta, znači ono što se upravo ovde dešava, došli ste, podržite decu i mlade, oni su tu i lepo se družili. Projekat Ponovo zajedno predstavlja nastavak sličnog programa od prošle godine koji se tada zvao Zlatne ruke i donacijom opreme Udruženje građana susret je opremilo dva kabineta, tako da ta dva kabineta postoje u domu, tako da je Balkan Community Initiative Fund sufinansiranje projekta omogućio da se prodube znanja i veštine u toku prethodnih 4 meseca. S obzirom na specifičnosti rada sa mladima iz doma, nameće se potreba za dužim učešćem u programu kako bi se ostvarila značajnije postignuće. Projektom se takođe pruža mogućnost zarade članovima radionice na društveno poželjen način i to vrlo utiče na njihovo samopoštovanje i zadovoljenje potreba koje su često ugrožene. Zbog teškoće u učenju, veliki broj mladih napušta dom bez zanimanja i istovremeno izostaje podrška porodičnog okruženja čime se ozbiljno ugrožava njihova buduća egzistencija. Iskustvo stečeno u okviru programa Ponovo zajedno omogućit će opredeljivanje dece za jedan od pomenutih zanata u smislu budućeg zanimanja, što bi otvorilo mogućnost usavršavanja i zapošljavanja u odgovarajućim preduzećima zanatskih radnika. Projekat Ponovo zajedno ima značaj društvene akcije. Njegovom realizacijom se kroz senzibilizaciju javnosti na potrebe dece utiče na poboljšanje ukupnih razvojnih uslova. Večeras, kroz otvorenu radionicu, realizujemo saradnju sa lokalnom zajednicom, to pretpostavljamo mi i vi, sa ciljem da mladim članovima radionice plasiraju proizvode, usluge i ostvare ovaj prihod. I nadamo se da će otvorena radionica biti način da se aktiviraju drugi donatori koji bi pomogli da se ovaj program nastavi posle završetka projekta Ponovo zajedno koji nas očekuje, nažalost, već 1. januara, kada bom prerastu kontinuirano aktivnost namenjenu budućim generacijama dece Doma Zmaj. Ovo je mogućnost da se zainteresuju privatna i društvena preduzeća, nadam se da vas ima ovde, u
pružanju mogućnosti za sticanje profesionalne prakse za postojenje mladima i to predstavlja jedno od nepremostivih teškoća i nadamo se da ćemo uraditi makar nešto da se ovdje prevazići. Pomoć pri zaposlenju mladih nakon izlaska iz doma je dragocena, ja znam da su stručni tim Jovan Jovanović Zmaj, ja ih prvo pozdravljam jer smo ostvarili jako dobro saradnju s tim. Pre nego što najavimo početak akcije radova, želim se zahvaliti onima koji su doprinijeli da se večeras okupimo najprije našem programu na PCIF-u, zatim Rex-u, koji je osvano još jedan izašao susret i prijateljski nas podržao. Štampari sa štampuri Dragu Čičiću, plakat s divni koji vidite je njihov poklon nama i mladima. Zatim našim muzičarima Popoviću, Stevanoviću, Milanoviću, Bobanu Đuričiću za opremu i našim dragim volonterima. Hvala vam volonteri, te za ovo ne postojali. Zadovoljimo. Voditelj Lucije, Sergej Trifunović. Do prošle godine da se vaša pana sada će opet. Hvala. Drago mi da ste se odzvali u velikom broju kao i prošle godine. Ja se nadam da će vas i ovog prilika popljačkati baš kao i prošle godine. Pošto smo prošle godine imali jako dobar upin para, sve smo naravno gradski podelili. Ovo divne djece koje su među vremenom porasta, to što vidim ja. Drugi put smo ovdje, ja sam na drugi put ovdje, znači ovo se postoje nekako tradicionalno. I sad, da ne bih mnogo umrljali, ali da bi malo podigli tenziju i izvestnost pred pljačkanje vaših novčanika, koji su u vremenu tranzicije takvi kakvi su, obratimo se na pažnje na ove divne radove i krenimo polako sa aukcijom. Dakle, prvo po ciklusima idemo. Prvi ciklus se zove Vita jela zelen bon. Eksponat broj 1 se zove Draga Jela. Ili ti za Čakčić, dakle Draga Jela. Ili ti za aukcionare srednjoškog govornog područja Dir Jela. 300 dinara je početna cena ovog. Nada se simpatičnog Čakčića sa prišivenom jelom zimzelnim drvetom, koja nam sledi u sezoni koja je pred nama. Dakle, svakome će se nositi. I ovo, da li je to 300 dinara? Da li možda imamo 400 dinara? 400 dinara, Irena Ristić, Draga Jela. Decembar je u toku, krenut ćete na zimovanje, pašće sneg, naći ćete se među zimzelenim drvećem, Draga Jela će vam biti neophodna, Draga Jela, prvi put 500 dinara, Draga Jela, 500 dinara prvi put, 500 dinara, 600 dinara, Irena Ristić, diže ruku, ne da jelu. Da vidimo da li će se gospođe ili gospođe se šalom izboriti za svoj jelu. Izvinite zbog ovo gospođe, vi mi rekli to oči. No, 600 dinara Draga Jela, da li vam je ta jela toliko draga? Molim vas, pružite ruku, pokažite nešto. Uroše, si to makar dotiraš mu ili si ponudio 700 dinara za Draga Jelu? Urošite pravi blesan, nema 700 dinara za Draga Jelu. Draga Jela prvi put 600 dinara, Draga Jela drugi put 600 dinara, Draga Jela. Hoće li me neko iznenaditi? Niko ništa, svi se samo smijulje, misli se ovdje smešno, dobro. 600 dinara, otišla Draga Jela i Draga Ristić. Molim to. Mali dodatak da će članovi udruženja Susret u publici zapisati kada budete kupili predmeti. Na kraju ćete se javiti kod našeg stola gdje probate materijal da preuzmete predmete. Hvala, idemo dalje. Artikel broj 2, Zlatokosa. Ili za aukcionarca engleskog područja, Rapunzel, please pay attention, it's 300 domaćih dinara. Izvolite, prvi put 300 domaćih dinara, drugi put 300 domaćih dinara, 300 domaćih dinara. I idemo na 400 dinara. Da li ste se nekom javili ili ste ponudili 400 dinara? I dalje, ovdje će pažnje, dobro, nema se vodi, idemo dalje. 400 dinara za Zlatokosu. Nikome do Zlatokose nije stalo. 400 dinara za Zlatokosu. 400 dinara za Zlatokosu. Prvi put fotograf hoće 500 dinara za Zlatokosu. Idemo dalje. 500 dinara za Zlatokosu. Zlatokosa 500 dinara prvi put. Zlatokosa 500 dinara drugi put.
nema neke neizvestnosti, zlatokosa 500 dinara, da li neko nudi 600 dinara? Hoćeš ti? Jesi u dogovoru s majkom? Dobro, 600 dinara. Da ne budu posle teče, jer sam dovolio u pitanju, okej. Pitao je konsultovao se s majkom 600 dinara. Da li će fotograf stupiti u borbu sa ovim malim detetom? Ne, on odustaje. 600 dinara prvi put, 600 dinara drugi put. 700 dinara fotograf se napeće sa detetom. Sine, pitaj majku, ide li majku na 700 dinara? Ajmo, 700 dinara. Majka se smeška, ništa. Dete već gleda u kon, 700 dinara, da li će ovom fotograf poteti detetu za topusu ili ne, vidjet ćemo nastavku, 700 dinara prvi put, 700 dinara drugi. Šta kaže majka, ima li 750? Ne, dobro, ne, na tam to je, ok. 700 dinara prvi put, 700 dinara drugi put, 700 dinara treći put, okrutni fotograf je pokazan. Dete je možda zaljubljeno više u malo se, jer ono je zlatokosu sad će vrijeti. Ovaj rad se zove svašta, ili ti kako da je prevedeno na engleski slobodno kao Hurly Burly Bag. Ok, početna cena je 350 dinara, primetili ste nešto malo više u odnosu na radu koje smo sad imali. Pogledajte pažljivo eksponat svaštare. Da li imamo 400 dinara za svaštaru? 400 dinara za svaštaru? Da li imamo 500 dinara za svaštaru? Da li imamo 500 dinara za svaštaru? 500 dinara za svaštaru? Da li imamo 600 dinara za svaštaru? 600 dinara za svaštaru? Da li imamo 700 dinara za svaštaru? 700 dinara za svaštaru? Da li imamo 800 dinara za svaštaru? Da li imamo 800 dinara za svaštaru? 800 dinara za svaštaru? Da li se još neko uključio u četvrtfinale? Imamo 4 takmičara, 800 dinara za svaštaru, prva ponuda. Da li imamo 900 dinara? 900 dinara za svaštaru. Mašta, tuča, oko svaštare. I uglavnom žene, oko svaštare. Ovo, pitam se zašto li je to. Da li imamo 1000 dinara za svaštaru? Oho, svi junaci nikom morikaš. 1000 dinara za svaštaru. Bravo, aplauz. I ovo je to. Lepo, ali to nije sve. Da li imamo 1100 dinara za svaštaru? Da li imamo 1100 dinara za svaštaru? Kamerman, ima da li imam 1100 dinara za svaštaru prvi put, drugi put, 1100 dinara za svaštaru imam. Da li idemo na 1200 dinara za svaštaru? 1200 dinara za svaštaru, da li imamo 1200 dinara za svaštaru? Da li imamo 1200 dinara za svaštaru? Hoćete se konsultirati sa čerkom, nećete? Dobro. Verajte da se ne utiču na tako važne odluke, što koje se tiču vašeg kućnog budžeta, da li imamo 1200 dinara za svaštaru? 1300 dinara, da li imamo za svaštaru? Ne, nemamo. 1200 dinara za svaštaru, prava to, otišlo. Izvijete. Za sada izazvala najveću pometnju. Bojim se da ovaj sljedeći artikal neće ići baš najbolje na tržištu zbog svog strašnog imena koje glasi matematika. No, objekat je zaista lep. I sada početna cena matematike je 350 dinara. Ko ume da računa, to je isto kao i svašta. Dakle, početna cena za 350 dinara, da li imamo 400 dinara? Da li imamo će vi ste namestili kosu, znači ništa, da li imamo 400 dinara, 400 dinara za matematiku? Rekao mi ja nikom neće matematiku, da li imamo 400 dinara za matematiku? 400 dinara za matematiku! Evo nekak se prekneza. Da li imamo 500 dinara za matematiku? 500 dinara za matematiku, bravo matematično! Da li imamo 600 dinara za matematiku? 600 dinara za matematiku! Ove glava mi je draga jela, ali imam neće pomeći matematika. Da li imamo 700 dinara za matematiku? 700 dinara za matematiku, prvi put, drugi put. Da li imamo 700 dinara za matematiku, drugi i po put? Da li imamo 700 dinara za matematiku, nikako neće dao za matematiku? Možda zbijete zaradnike iz matematike za 900 dinara, nikom ne interesuje, dobro. Idemo, otišlo 600 dinara matematika.
Eto, prodaje se i matematika, idemo sada na nešto jako romantično i slatko, a zove se prosto jednostavno Zvončica. Početna cena Zvončice je baš kao i kod Petra Pana u video klubovima 350 dinara. Ko će tako 400 dinara za Zvončicu, 400 dinara za Zvončicu? Da li imamo 500 dinara za Zvončicu? 500 dinara za Zvončicu, da li imamo 600 dinara za Zvončicu? 600 dinara, hrabri dečače. Da li imamo 700 dinara za Zvončicu? Hoćeš opet i ti si u domovu, neće, dobro, da se nije. Da li imamo 600 dinara za Zvončicu? 600 dinara za Zvončicu? 600 dinara za Zvončicu? Zvončica, ljudi. Četiri panova nema iz Benice. Zvončica. Zvončica. 600 dinara. 600 dinara za Zvončicu. Pobegla vam je sva šprica, ali gdje će Zvončica? Dobro, 600 dinara za Zvončicu prvi put. 700 dinara za Zvončicu drugi put. Oho, ovo već počinje da bude nam pitanje. Da li imamo 800 dinara za Zvončicu? 800 dinara za Zvončicu. Šta ćeš sad? Dragi mi ovaj kopi kako ja. Da li imamo 900 dinara za Zvončicu? Oho, da li imamo 1000 dinara za Zvončicu? Nemoj ti više bližeš u komore. Da li imamo 1000 dinara za Zvončicu? 1000 dinara za Zvončicu? 1000 dinara za Zvončicu? Da li imamo? Da, ljudi, dopreko Zvončica ostali ispod 3 novi. 1000 dinara za Zvončicu. 1100 dinara za Zvončicu. Da li imamo 1200 dinara za Zvončicu? 1200 dinara za Zvončicu? Da li imamo neku kivaka ovdje gde je Petar Park? Gde je kod Petar Kuka? Gde je Verica Vendi? 1200 dinara za Zvončicu prvi put? 1200 dinara za Zvončicu drugi put. Ili jedno neće li možda 1300 dinara da digne Zvončicu? 1300 dinara, ne? Niko neće da digne cenu Zvončici. Otišla za 1200 dinara. E sad, ja sugeriram, pošto u Zvončicu ide i Zvonko, a početna cena je takođe 350 dinara, dakle, imamo li 400 dinara za Zvonka? Ko je zainteresan za Zvonka? McDonald, da, to je više kao neki škotski kilo. 400 dinara za Zvonka, da li imamo 400 dinara za Zvonka? 400 dinara za Zvonka, da li imamo 500 dinara za Zvonka? 500 dinara za Zvonka, prvi put, drugi put. Zovem, vapim, zvonim, da li imamo 500 dinara za Zvonka? Zvonko je opovo, dve ruke, 500, 600, idemo na 700. Da li imamo 700 dinara za Zvonka? 700 dinara za Zvonka? Da li imamo 800 dinara za Zvonka? Zvonko zvoni. 800 dinara za Zvonka, neko se češe. Nemamo 800 dinara za Zvonka ili imamo? Reci mi se verovatno kao Zvončica. Idemo 700 dinara prvi put. 700 dinara drugi put. 700 dinara odzvonio Zvonko, gospodin Cicerver. To je to. Imamo još dva čarčića. I onda prelazimo na malo neke grandioznije stvari. Ovaj divni objekt se zove Sunčica. Da li imamo, početna cena Sunčice je 400 dinara, da li imamo za 500 dinara Sunčicu? Obratite pažnje, ovo je malo veći čarčić nego oni prethodni. I možda, eventualno, možda stane Sunce za vašu decu, a možda izice početi vašu porodicu. Vidjet ćemo da li imamo 500 dinara za Sunčicu. 500 dinara za Sunčicu, pobegla ga Zvončica, sjećica, veći Sunčica. 600 dinara za Sunčicu da li imamo. 600 dinara za Sunčicu, 600 dinara za Sunčicu. Da li imamo 700 dinara za Sunčicu? 700 dinara za Sunčicu. Da li imamo 800 dinara za Sunčicu? 800 dinara za Sunčicu. Da li imamo 900 dinara za Sunčicu? 900 dinara za Sunčicu, 900 dinara. 1000 dinara za Sunčicu. 1000 dinara za Sunčicu. Imamo li 1100 dinara za Sunčicu? 1100 dinara za Sunčicu, 1200 dinara za Sunčicu. 1200 dinara za Sunčicu, 1300 dinara za Sunčicu.
ili na pristup ili na razi Sunčica. Sunčica, borite se za Sunčica, jer je najbolji. 1400 dinara Sunčica. Čerka je rekla da, i mama je morala da kaže da. Da li imamo 1500 dinara Sunčica? 1500 dinara Sunčica. Da li će mama da prepusti Sunčicu? Neće mama ne da Sunčicu. Bravo, to za mama. Priluče. Okay. 1600 dinara za Sunčicu. Idemo dalje, da li imamo 1700 dinara za Sunčicu? Što je iste veličine, ali mnogo režnje, zove se pahulja. Dakle, pahuljica. Početna cena pahuljice je 400 dinara. Da, imamo 500 dinara za pahuljicu. Iste veličine, to smo čitati. Još je pahuljica. 500 dinara za pahuljicu. 500 dinara za pahuljicu. Da, imamo 600 dinara za pahuljicu. 600 dinara za pahuljicu. Da li neko daje 600 dinara za papulje? Papulje 600 dinara. 600 dinara papulje. 700 dinara papulje. Imamo li papulje za 700 dinara? Da li imamo papulje za 700 dinara? 700 dinara Željka na papulje. 800 dinara papulje. Da li imamo papulje za 800 dinara? Nemojte više ne držati. Da li imamo 800 dinara za papir? Da li imamo 900 dinara za papir? Da li imamo 900 dinara za papir? 900 dinara za papir? Da li imamo 1000 dinara za papir? Da ima snega, papirja, skačerica na 1000 dinara za papir, 1100 dinara za papir. 1100 dinara za papir. Da li neko da je 1100 dinara za papir? Da li neko da je jednostavno, nikom nije stalo bez njega, osim ženike ovdje, 1100 dinara za pahulju. Rasta cena pahulje, da li idemo na 1200 dinara za pahulju? Da li idemo na 1200 dinara za pahulju? Sa osnovom baš ne znam, nisam sigurna. 1200 dinara za pahulju, 1200 dinara za pahulju. 1200 dinara za pahulju, da li idemo na 1200 dinara za pahulju? 1200 dinara za papulje, samo sebi dižeš cenu, bravo. 1300 dinara za papulje, da li neko daje 1300 dinara za papulje? 1300 dinara za papulje? 1300, evo mi je kamera da se oblasio. Na vratni fotografu, 1300 dinara za papulje daje kamera. Šta ćemo sad, Željka, šta ćemo sad? Da li idemo 1400 dinara? A? Da li na 1300? Aj sad. 1400. 1500! O, ima kameru glavom. 1500 dinara za papulje. Željko, šta ćemo sad? Ne vidiš do stubova, ja ga vidim sad. Jako je bezobrazno, samo snima i klima glavom. Dižem se, šta ćemo sad? Idemo na 1600. Da li idemo? Idemo na 1600. Bravo, Željko. Kamera? Ide i opet 1700. Dobro, mesto. Dobro, da li idemo na 1800. Opa, čujete se posle, nemajte sad u ruku. Da li idemo na 1800 dinara? Željka, ne daj gubre, ne daj papulju. Da li idemo na 1800 dinara? Ajde, daj ću ti 800 dinara. 1800. Važi, daj ću ti 200 dinara. 1800, ideš na 1800. 1800, ideš na 1800. Daj ću ti 100 dinara. 1900. 2000. A uuu, svi u tijeku da se obrazim. Dobro. Željka, idemo na 2100. 2100. Kakva borba oko snega, idemo dalje. 2100, 2100, 2100. 2100. Ko je nisi dao 2100? Ne, nisi. On je rekao 2000. On je rekao 2000. Ili idemo na 2100? Idemo, idemo na 2100. Momče, klipa glavom uopšte. Ne trepće, 2100. 2100 dinara, ljudi. Oho, god je ispomenuti. 2100 dinara. Čekaj, sad ću se uključiti u akciju.
2100 evara u njegovu glavu, Željko, šta da radim? Daću ti još 200 evara. Hoće majke. Nećeš. Isfinansirat će to vas. Mislim, šta ti kažem? Idemo na 2100 evara. Ne, Željka, ne, odlično ne, dobro? 2000 dinara, gospodine, bravo. Ja bih morao da budem nepristrasan, u ovakvim situacijama prosto ne mogu da vidim da je nekom stalo. Tako da, šta da radim? Moram da imam to malo emotivno uključenje. Idemo sada na drugi ciklus. Ovaj ciklus se zove elegancija, za ovaj lektor. Sklon je modnim događanjem u ovom gradu, verovatno smo svi podigli svoje kriterijume. I sada imamo malu sivu Iliju. Dakle, mala siva Ilija se ovo zove. A to je Lija, aha, dobro. Bože, i budu ti da pogreški, samo puno. Greši na tebi, što je dobro? Dobro, dakle, mala siva Lija u redu. Tašna i šalu veštačko krzno. Početna cena je 700 dinara. Da vidimo da li držite do elegancije više nego da vidite jela i te zelenog boja. Obratite pažnju našemu rekifu, obratite pažnju naše modele. Koga je jedan? Aha, to vi nudite 800 dinara. Dobro. Vi nudite 900 dinara. Dobro. Već je počelo. Ide naravno 1000 dinara. Dobro. 1100 dinara. Ok, to se podrazumeva. Idemo dalje. 1100 dinara. Digo si ruku, nisam pitao majke. Dobro. 1100 dinara, 1100 dinara, 1100 dinara, 1200 dinara. 1200 dinara prvi put, 1200 dinara drugi put. 1300 dinara, 1400 dinara. 1400 dinara prvi put, 1400 dinara drugi put. 1500 dinara. Da li ste se vi javili za reč ili niste 1500 dinara, 1600 dinara. 1600 dinara, 1600 dinara. 1600 dinara. 1600, 1700 dinara. Ovo, 1700 dinara, 1700 dinara. 1700 dinara, dinara, da li imamo 1800 dinara, 1800, 1900 dinara, 1900 dinara. Koliko se elegancija ceni. Idemo na 2000 dinara, da li imamo 2000 dinara, 2000 dinara. Da li imamo 2100 dinara, da li imamo 2100 dinara. Da, imamo 2100 dinara. Da li imamo 2200? Ajmo da vidimo. Hoćemo izgurati na 100 maraka. Šta je bilo 100 maraka? 2100 dinara, 2100 dinara. Da li imamo 2200, 2200? Da li imamo 2200 dinara? 2200 dinara, da li imamo 2200 dinara? Da li imamo, možda bi se trebalo vratiti strani gostima na engleskom. Da li imamo 2200 dinars? Domestik valute, naj, i krajne dih. Ama, ljudi, zemlja u tranziciji, pokažite koliko su moćni kućni budžeti. 2200 dinara, imamo 2200 dinara, ajde. I meni kad ja ću dati 100 dinara, ajde, neko nikad cena 2200. 2200, i tebi dođu, koji sam dužan 400 dinara, dobro? 2200 dinara prvi put, 2200 dinara drugi put, 2300 dinara, 2300 dinara. Ljudi, 2300 dinara, da li imamo 2400 dinara, 2400 dinara, oštra konkurencija, da li imamo 2500, moramo na 2500. 2500 dinara, li imamo 2500 dinara, ko da je 2500? Ko daje 2500, ja ću mu dati već, jel? Ko 2500 dinara? 2500 dinara, 2500 dinara. 2500 dinara prvi put, 2500 dinara drugi put. 2600 dinara prvi put. 2600, ovo sam moći postati kao bub šampion. 2600 dinara prvi put. 2600 dinara, 2008, ne! A požuri 2700 dinara. Isto kada kažeš, ne? 2700 dinara. Požuri 2700 dinara. Ok, evo. 2700 dinara prvi put. 2700, malo nam fali do 100 maraka.
Polović, ajde. Ne znam, 2700 dinara prvi put. 2700 dinara drugi put. Ljudi, nagore, odnos promarak. Ne, niste se evo. 2700 dinara drugi put. 2700 dinara. 2800 dinara. 3000 dinara. To sam mi predučao. E vidiš, zato nisam požalio. Nikad se ne znam. Zato što je ljudska svest varljiva, znači da si imaš nikad. Dakle, imamo 3000 dinara ili popularno rečeno 100 manje. Da li idemo na 3100 dinara? Ne, zapružit ćemo ovo, pošto ti ima cifra. 3100 dinara. Ljudi što mi da 3100 dinara. Znaš, 3100 dinara. Ovo je već sada rat. Da li imamo 3200 dinara? Kud ste digli na 3000, ti će na 3200. Ne, 3100 dinara. Otišao za 3100 dinara. Nisam ja tu da budem zadovoljan. Ja sam tu samo da izbijem promocije. Dobro, dakle. Mala Siva Lija je stvarno napravila po meni još stop ovde. Ovaj modelčić je jako lep i zove se Sancho Panza. To je jednostavno rečeno počon, vuneni i ima na početnu cenu 1000 dinara. Volim lepo, ali imamo 1200 dinara odmah za ovaj divni projekt. Dakle, na svojim djevojkama, ženama, ćerkama, suprugama, zašto ne majkama. Da li imamo 1200 dinara? Da li imamo 1200 dinara? Sačupan se, da li imamo 1200 dinara? Obratite pošto je divno moja stvara. Da li imamo 1200 dinara za sačupan se? 1200 dinara za sačupan se. Da li imamo 1300 dinara za sačupan se? Da li imamo 1300 dinara za Sancho Panzu? Da li imamo 1300 dinara za Sancho Panzu? Da li imamo 1300 dinara? 1300 dinara za Sancho Panzu? Da li imamo 1400 dinara za Sancho Panzu? Ćao šećeru, 1400 dinara za Sancho Panzu? Nema, mi se samo javim. 1500 dinara, da li imamo 1500 dinara za Sancho Panzu? Da li imamo 1500 dinara za Sancho Panzu? Početna cena kompleta je 1070. Da li imamo 1500 dinara za Sancho Panzu? 1500 dinara. Da li ste se javili? Jeste? 1500 dinara za Sancho Panzu. Da li imamo 1600 dinara za Sancho Panzu? 1600 dinara za Sancho Panzu? Da li imamo 1600 dinara? Da li imamo 1600 dinara za Sancho Panzu? Ljudi, 1600. 1600. Da li imamo 1600 dinara za Sancho Panzu? Da li imamo 1600? Vi ste rekli, ne, niste ništa rekli. 1600 da li imamo? Ljudi, 1500 počnemo, počnemo cena od 9000 dinara za Sancho Panzu. Znači, dakle imamo, da li imamo 1600 dinara za Sancho Panzu? Očito da ne negde je zapravo. Sancho otišao za 1500 dinara. Vrlo jeftino, moram priznati kao što ovaj prelazni model. Očekio sam da je veću priču. No, dobro. Sledeći model se zove Ana Karenina. Vrlo literarno, tašna i muf, veštačko krzno. Možete mi kupiti svoje tašte ako želite da se baci pod vozite, tako da živi sudi u ovom junakinji. I početna cena Ane Karenine je 1200 dinara. Da li imamo 1300 dinara za Ane Karenine? 1300 dinara za Ane Karenine. Da li imamo 1400 dinara? Ovo je kako je stvarno.
da li imamo film 400 dinara za Ukrajinu, ili 400 dinara za Ukrajinu, da li imamo film 500 dinara za Ukrajinu, ili 500 dinara, ili 500 dinara za Ukrajinu, da li imamo 1600 dinara, ili ti dinara, akcentujem pogrešno svoje vreme, da li imamo 1600 dinara. Opet englesko. Do we have 2,600 dinars for this beautiful woman here? Well, yeah, let's include the Anglo-Sax members for the auction. 1,600 dinara. Ne, gospodin se naočekava. 1,800 dinara za Ukrajinu. Dobro, stupi u fajt. Da li imamo 1,900 dinara za Ukrajinu? 1,900 dinara, tako je, treba odgovor. Idemo li dalje u borbu 1,900 dinara za Ukrajinu? Da li volite 2,000? Volite 2,000? Ne, čujte li tako dobro? 2,000 dinara, tako je. 2,000 dinara za Ukrajinu. Da li idemo na 2,100 dinara za Ukrajinu? Početno cena modela 1,200 dinara. Da li idemo na 2,100 dinara? Da li idemo na 2,100 dinara? Bude li neko 2,100 dinara za ovaj divni model? 2,100 dinara. 2,200 dinara. Idemo li dalje na 2,300 dinara? Da. Gospodin se naočeni u moja miljena mišterija. Ne, ništa. 2,200 dinara za sada. Idemo na 2,300 dinara. 2,300 dinara za ovaj divni model. Idemo li 2,400 dinara? Ne, počnete se zigre. 2,400 dinara. 2,400 dinara, 2,400 dinars, domestni. Da li imamo 2,500 dinara? Idemo li na 2,500 dinara? Idemo na 2,500 dinara? 2,500 dinara? Idemo na 2,500 dinara? Uzrezimo da se transakcije. Idete li 2,500, ne? Samo se poslutim sa vrecom, ne, ništa. 2,500, 2,500, ne? Ništa, 2,500, niko ne reaguje. Otišemo za 2,400. Ne, evo ga, 2,500, pa vam pita vas sve vreme, vas pita. Aha, pregledujem, ok, dobro. Tako je, 2,500 dinara, ne, 2,500 dinara. Moja mene mušterija, prvi put, drugi put. Treći put, 2,600 dinara. 2,600 dinara, da li imamo 2,700 dinara za ovaj divni odjevni predmet? Višeravenski, rekao bih, odjevni predmet, da li imamo 2,700 dinara? Da li se neko uključuje u trku? Ne. 2,700 dinara? Ne. 2,600 dinara je zadnja cena prvi put. 2,600 dinara je zadnja cena drugi put. 2,600 dinara zadnja cena treći put. Odlično, gospodine. I početna cena je, volete na paletu, to je taj Grips, niti nego smo u Revarca, vidite. Ko će se ovaj divni stonek od nežnih svilinkastih Revaraca da da 1700 dinara, što je njegova početna cena? 1700 dinara. Udar iz Parijskih komuna, idemo da 1800 dinara. Da li imamo 1800 dinara? 1800 dinara. 1800 dinara, stvarno je. 2000 dinara. Brzo se vraći ovdje inoček u prošli polu. Idemo dalje, 2000 dinara. 2000 dinara, da li imamo 2200? Da, imamo li 2200? 2200. 2200 dinara. Ono, lepo vidimo da imamo. 2200 dinara. Pažnje uberekajte svoje protivnike. 2,500 dinara, divno, divno. 2,600 dinara, dobro. 3,000 dinara, molim lepo, koliko? 3,500 dinara, ovima. Prečesta konkurencija, udari s leđa. 3,750. 4,000 dinara, auuu. Neko se baš rešite da ubrava. 4,000 dinara, 4,000 dinara, 4,000 dinara, ljudi moji, je li to moguće, 4,000 dinara, idemo dalje, 4,000 dinara,
Da li odustajete od trke? 4.000 dinara, odustaješ trke? Da? 4.000 dinara? 4.000 dinara. Kažete? 4.500 dinara. Surovi fotograf. Dakle, svatno se stvarno čudno. Ajmo sad. 4.500 dinara. 4.500 dinara. 5.000 dinara, molim lepo. 5.000 dinara i 5.000 dinara. A lepi, nema šta, stvarno lepi. Divan. 5.000. Je li imamo 5.200? A? 6.000. Bravo. Bravo, 6.000. I love you. 6.000, ljudi moji. A je li to moguće? 6.000. Idemo dalje. 6.000. Da li imamo 6.200? Sad se i malo češko pogledaj. 6.200. Da li imamo 6.200? 6.200. Daš se će ovo. Ništa, ništa. Dobro. 6.200 dinara. Volim lepo. 6.200. 6.500, jo? Ne? Vruće, dobro? Ima još, ima još. 6.200, 6.200. 6.200, preko. 6.000. 7.000 tisuća dinara. 7.000 tisuća. Pa da li je to moguće? 7.500. 7.500 tisuća. Oštra gore, oštra gore, 7.500 hiljada. Ma da li neko ima 8? H. Da li neko ima 8.000? Da li neko ima 8.000? 7.500 hiljada. Molim? Molim, lepo se detaljirala se, daj. 7.500 hiljada. Da li ima 7.500? Ljudi, 7.500, da li imamo 7.500, ima neko više da bomo došli. A nema još 7.500, dobro biti neće, 7.500, prvi put 7.500, drugi put 7.500, treći put. Divan, da je prijatno za leto, izvolite, molim. Početna cena mi je, ne znam je li mi je studirati. A to je ovo, tako je. Evo, ja ću vam prošeta. Početna cena mu je 2000 dinara. Odnosno 1950, ali kako je to cena, ne znam. 1950, to nije ništa. 2500, bravo. 2500. Dakle, Vejpovjede, jasno, stonjem, zotrem, Vejpovjede, Vejpovjede. Da, zvanim pačem, da će sam stavio na pačem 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 pačem. 3.000 godina. Šta ti je ovo će da se vidio? 3.000 godina, bravo. 3.000 godina. Ko je rekao 4, ko je rekao 4? 4.000 godina. 4.000 godina. 4.000 godina. Da li ovo 4? 4. 10.000 dinara. Dobro. Budimo sad na 4. Dobro. Dobro. Znači 4.500 dinara. 4.500 dinara. Je to peko? 5.000. Možno reći. One se znaju, bo možno. 5.500. 5.500 dinara misliči. 6.000, ne daj, tako je, 6.000. 6.000, 6.000, drugi. 6.000, prvi put. 6.000, drugi put.
6,5. Samo te vidim, 6,5 hiljada. Ajmo, 6,5 hiljada. 6,6. Jako da ću te reći, baš. Morat ćete brežiti kod poverioca, da zadnjivo se ozašli. 6,6. Reći, reći. 700. Ali ja sam otvoren u tvoje strane, ne? 700. Ajde, dobro. 1400, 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 1400
Причастен, препричастен, причастен, най-причастен, най-причастен. Може да става ето, че било успешно. И било ми яко драго и яко лепо. И мисля, че било перечетни на прошла година. Я би сега позвал све авторе и нихове модела да изчува сцена, да позвали ни един крок. Hvala puno za stvari, molim vas.